sediš i patiš za Miljanu. Mislim, znaš, malo... Život ti se sve... Malo razum. Ok, srce, sve to super, ali aj malo razum, druže. Baš ti puno ribe prilaze od kako se ovo sve izdešavalo? Pa ne samo svi, generalno svi su nekako... Ja moram kolegu da pitam, šta misliš, da li je to zbog toga što su čule da je ovaj u lovi ili zato što im je ovako generalno drag? Zato što je generalno drag, devojka moze. Šta? Još smo nabavili onu kremu za bebice, znaš da ne izgori. Ima sadu. Ko ti je najdraži od tih žena koje su ti prilazale? Sanja, Mana, Sanja, Mina, Marijana? Pa s Marijanom sam generalno najviše vremena proveo od svih njih koji su prilazili. Da, rekao mi je da mogu na bivšu devojku. Pa no, evo, to da. Da li ti se sviđa Marijana? Ajde, ne. Ja i Ja mu pomažem malo da se digne iz mrtvih, stvarno je ekstra ovako momak. A da te pitam, jel bi mu ti dala lažnu nadu, mislim? Ne bi mu dala. To, pa ne bi bilo fair prema njemu to. Ti bebica ste tako slatki kad ste zajedno, on je zaklapa. Da, stvarno, ovako, ja sam rekla danas na radiju, stvarno je sa strane super lik. Čekaj, te pitam, kako je sad, evo sad te pitam, pošto se sačekajte ljudi, čujete i vi. Kako je moguće da on sad s tobom takav, a bio s onom koju voli, kaže, i glumio psihopat u 24 sata. Išao oko za njom, kolica, kapica, oblačuje majice, grudnjake, gačice. Juče mu nisam dala da zaplače, krenuo je bio da plače. Rekao sam, ne, sad tad je stavao, rekao sam, ako izdržiš, od 4 do 5 kad su krenule one balade, najtužnije svaka čas. Stvarno nije zaplakao posle toga, izdržao je. Idemo, pomoći ćemo mu da izgura ovaj period koji mu sledi. Biće teško, ali tu smo. Stvarno, super je lik i drago mi je što mogu da mu pomognem na taj način da se pokaže kakav i jeste. Mora da se sunča, hoće malo i da trenira, ali tako, bebica? Da, još sam izgoreo, kao rak sam crven. A vidim ja da si izgoreo zbog Marijane. Kao rak sam crven. Rekao mi da je jedna od najzgodnijih ovdje. Tako što Marijana zaljubi u tebe, to je već što... Tako da... Generalno, pričali smo, ona voli putovanja, ja to volim isto, tako da neke destinacije smo bile isti, pričali smo o tome, tako da... Biće bolje, ali samo nama, ali tako, bebice? Bebice, da li bi ti dvoji oprostili sve što si uradio kad bi doveo Marijanicu kući? Dobre, oni mi praštaju sve kome će, ako neće meni. Jel misliš da ćete se pomiriti, Miljana? Ne. I onda prilazi bebici, meni se obraća kao, ja za 10 minuta mogu da preokrenem celu situaciju, znaš ti, znaš? Ja ovako, Bože, sačuvaj, znaš? Video sam da je bilo pozive da dođeš na krevet od neke devojke, ali tako bilo? Ne znam za to. Gde? Sinoć, nešto sam prolazio kroz kuću i kao, e, dođi, evo, sedi ovde, možeš pored mene, pa se druga javlja, pa treća, šta je to bilo? Ne znam, ja to nisam čuo. Na kraju će biti glavni zavodnik za drugim petima da će preuzmeti to. Ja to nisam čuo, stvarno nisam čuo. Ja sam rekao, on kad izađe, čekat će ga red riba, on mi ne veruje. Bebica je tako počeo da me gleda 24 sata, kunem. Ja sam počela da se plašim.